Zini, da ti kažem. Šalim se, naravno. Sa i oprosti, oprosti, dečki, ja sam mislila Marko iz Skandala, a sa njim nisam baš u najboljim odnosima. Oprosti, ja se izvinjavam, videla sam sada, sada su kadar prebacili na tebe. Izvinite malo na, na nepoštovanju. Na nepoštovanju Marka poštujem kao čoveka, ali ne poštujem. I ne tiče zanimanje. Pa znate vi, priče kruže ono što ste vi čuli, a vi ste odlično obavešteni o svemu, to sam i ja čula. I neki drugovi su mi pričali, tako da dama sumnjivog morala, ako tako već moram da se izrazim, da ne budem prosta i vulgarna. S obzirom da sam čula priče od svojih drugova koji nemaju razloga da me lažu. Nemaju potrebu. Kako? Da li imam potvrdu? Dokaz. Dokaz. Dokaz mi je to što su mi rekli ti drugovi, mislivši da je Mina u zadruzi, kao...